Pavle, prvo želim ti čestitam na onom trenutku kada si priznao da si ti izbacio loptu. Ti si bio taj, jel? Pa da, jesam. Pa ovo je igra, ovo je sport, ovo je zabava. Tako da i ta pobjeda, takva pobjeda mi ne bi značila ništa, tako da ću uvijek da priznam i takve sam. Mislim, tako sam naučio da igram ovaj sport. Kako je rekao trener, samo krvava kolena, ništa drugo. Jeste, upravo tako. Kad nam je ponestalo energije, kad smo se ugasili, kad smo se predali, tada smo počeli da gubimo, tada je sve krenulo nizbrdo, ali kad smo se setili zbog čega smo došli ovdje, za šta smo naporno radili zadnjih par nedelja, kad smo svi dali sve od sebe, igrali kao jedan, tad je došlo i do rezultata. Pirot imao 16, pa 11, pa je padalo, vraćali tako da... Konstantno smo se vraćali pomalo, ali i dalje nije bilo to. I dalje se nismo svi uključili, i dalje nije bilo to kao što smo trenirali do trenutka tamo negde, pred kraj treće četvrtine, početka četvrte. Zatvorili ste naša dva najbolje igrača i... Pa to je bio naš cilj, to je bio dogovor u slučionici i to smo najviše spremili. Pavle, koliko imaš godina? Ja, 21. Da si živ i zdrav, samo igre, samo napred.